Iz serije Kaveze za telo ovom postavkom haljine od žice autorka upućuje apel za slobodu običnog čoveka. Žica je slična linije, lako međava prostor, pošto sam ja vajar, ja mene najviše zanima prostor, a najbolje je išlo uz ovo neko pitanje slobode, da li nas haljina ograničava ili... To je proizišlo iz jednog ciklusa kaveza, pa onda se išao kavez za telo, pa je kavez za telo ili carevo novo odelo, a sad smo prešli samo na haljine, ovo je caričino nova haljina u stvari, ali cela izložba se zove Otmena praznina. Dakle, bavi se pitanjima slobode i uopšte pitanjima umetnosti i postojanja i smisla postojanja. Na izgled kao modna revija, ova izložba postavlja još niz pitanja. Mi pokušamo da izrazimo eto to svoje možda ne nezadovoljstvo, nego mi se pitamo dokle, čemu to sve vodi. Zašto ta haljina mora da bude firmirana, zašto mora, da li to naša sloboda zahteva veliki novac, šta mi treba da možemo svi biti bogati, da li srećni možemo biti samo bogati ili ne. Ljiljana Vojvodić izlagala je više od 50 puta na zajedničkim izložbama, 12 puta samostalno, učestvovala je u radu 20 kolonija, a od svih sa ponosom ističe izložbu u Parizu. Pariz je ovako bio jedna fina izložba gde sam na jednoj međunarodnoj izložbi izlagala svoju sovu koja je bila od kamena urađena i prošla francuski žiri. To mi je ovako dalo malo krila. Izložbu u Pazovačkoj galeriji otvorila je Milijana Juca Jovanović, slikarka i istoričarka umetnosti iz Rume, a publika može da je pogleda do 3. marta.